U poslednjoj emitovanoj emisiji Zvezde Granta predstavila se takmičarka Vanja Knežević, koja je nekoliko dana nakon emitovanja diskvalifikovana, kako tvrdi na zahtev članice žirija popevačice Jelene Karleuš. Ukoliko niste ispratili emisiju, Vanja je u takmičenju otpevala pesme Što te nema i Bitanga i princeza, a nakon njene izvedbe Jelena je počela da analizira njeno pevanje kao član žirija. E sad, Karleuš je odmah zamerila takmičarki, jer je navodno čula da je kada je dobila 4 ili 5 glasova žirija, bila nezadovoljna i rekla jebote, što je potvrdila i Snežana Đurišić, koja je rekla da je i ona to čula. Nakon što se JK iznervirala zbog toga što je čula, krenula je da komentariše takmičarku. Sa 18 godina ti ovu pesmu ne možeš da doživiš, rekla je Jelena. A Vanja joj je odmah odgovorila da nije u pravu i da je ona tu pesmu doživela. Da je to rekla u X Faktoru Simon Cowellu, ne bi se dobro provela. Karleuša je opomenula Vanju da je ne prekida da govori, pa je rekla da je umislila da je veliki pevač, a nije. Jelena je zamerila Vanji da je pesmu otpevala bez emocije i da je ubacivala ukrase koji su napravili usiljenu atmosferu. Jednom rečju, Karleuši to nije zvučalo iskreno pevački. A ne zaboravimo da je njeno pravo da iskomentariše pevanje takmičara, zbog čega je u žiriju. Jelena se onda prebacila na njen styling i rekla joj da izgleda kao tetka sa 18 godina u crnim dubokim čizmama i crnoj haljini. Ipak, Karleuša joj je rekla da joj je dala glas, jer je čula da ova devojka ima potencijal i da je veliki talenat. Još jednom budeš li me prekinula i budem li na tvojim ustima pročitala nekulturno komentarisanje žirija i umišljenost da si bogom dana? Od mene više glas dobiti nećeš, a neće te zaštititi ni tvoj mentor Marija Šerifović, rekla je Jelena. Šerifovićka se umešala i odbranila takmičarku Vanju, gde je opravdala njenu reakciju što nije dobila 6 glasova i rekla Jeleni kako je Vanja ipak vaspitana i kulturna, a onda je Vanja počela da plače. Popović se ubacio, takođe stao u njenu odbranu, a Vanja se potom obratila Karleuši i izvinila što je prekinula. Jelena je u stvari njoj najviše zamerila što je čula to jebote koje je Vanja rekla kad nije dobila određen broj glasova. Sve je onda bilo u redu. E onda se dešava potez koji je zapravo zaslužen za diskvalifikaciju. Pre diskvalifikacije, ova takmičarka je na svom Instagramu repostovala tuđe neumesne komentare i uvrede na Karleušin račun koje su ljudi pisali nakon emitovane emisije u kojoj je došlo do sukoba. Sporna istorija glasi ovako. Koliko je ova Karleuša odvratna i primitivna kada na ovaj način komentariš, jedna korisnica je napisala pa dodala. Kakva si ti bila kao zombi pre 10 godina retardu? Fuj! Jelena je u menopauzi, baba, pa hoće da bude poput tebe. Napisala je razjarena korisnica Instagrama, a njenu objavu je Vanja Knežević podelila na svoj Instagram. Takmičarkin postupak je osudio i PR Jelene Karleuše, Zoran Bitašević, koji je morao da reaguje i obrati se produkciji Zvezda Granda. Dragi kandidati Zvezda Granda, nemojte ovo da dozvolite sebi da radite. Ova devojka Vanja Knežević mora da bude diskvalifikovana, istakao je, pa podelio još jednu objavu gde se takmičarka zahvaljuje ljudima koji vređaju Jelenu. Ubrzo nakon njegove reakcije, mlada takmičarka se tužno i razočarana oglasila i obavestila javnost da je diskvalifikovana iz takmičenja. Ona je napisala da je zbog storija koje je podelila pre nekoliko dana na zahtev Jelene Karleuše donela odluku produkcije da ona bude diskvalifikovana, jer je navodno izvređala u tom storiju. Ona je rekla da je veoma duhovno ispunjena i da nema potrebu da bilo koga vređa i da napada i da se sveti. Onda je rekla da taj sadržaj istorija koju ona podelila nije ona smislila, već ljudi koji su je označili u njemu sa željom da je pruže podršku nakon emisije koja se emitovala u subotu. Onda se pravdala da je taj istorij mahinalno podelila kao i svaki drugi, a pri tome svaki loš komentar o Jeleni i uvreda na njen račun nije odgovarala. Onda je tužila Karleušu za psihičko zlostavljanje. Rekla je, jasno je kao dan da komentar upućen meni nije bila konstruktivna kritika, već indirektno psihičko zlostavljanje, a to se vidi u samom izlaganju i konceptu izlaganja. Ona je rekla da neće da troši vreme na mržnju, vređanje, već na ljubav i mir i da se vodi rečenicom ko tebe kamenom ti njega hlebom. Na kraju se zahvalila produkciji na ukazanoj prilici da se takmiči i njenom mentoru Mariji Šerifović. Jelena Karleuša je naravno odgovorila na svom storiju. Rekla je da Zvezde Grande imaju jasan stav po pitanju ružnog i uvredljivog ponašanja bilo kog kandidata. I svako ko na bilo koji način uvredi produkciju ili članove žirija bit će momentalno diskvalifikovan. Jelena je također dodala da svako ko ima problem da podnese kritiku na svoj račun uopšte ne treba se takmičiti u Zvezdama Grande.
U slučaju punoletne kandidatkinje koja je opsovala članove žirije u posljednjoj emisiji, a zatim plakanjem pokazala da nije dovoljno stabilna da stoji pred kamerama i žirijem, napominjem da je ista na svojim društvenim mrežama nastavila sa objavljivanjem najprimitivnijih uvreda zbog kojih je momentalno diskvalifikovana. Smešna i pomalo tužna činjenica je ta da je pomenuta takmičarka na svojim društvenim mrežama vređala upravo člana žirija koji je glasao za nju i koji je u tom momentu omogućio dalji prolaz. Jelena je također dodala da će to sad biti primjer svima drugima koji se budu tako ponašali, znači da će biti diskvalifikovan. Ne znamo šta da kažemo, ne znamo šta da mislimo. Pišite nam u komentarima. Da li je pravedno što je ova takmičarka diskvalifikovana? Da li biste i vi podelili možda komentare na društvenim mrežama koji vređaju Jelenu Karlevušu, ukoliko ste u tom takmičenju? Da li smatrate da je to pametan potez? I naravno, pišite nam šta mislite o Jeleninom mišljenju. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending i da lajkujete ovaj video. Pause!